Dobrodošli na kanal Fighter. Iz vaših poruka, mene kad sretnete na ulici kažete, ma sve je to lepo, super je ovaj Fighter, nego kad će opet da vam bude gost Miša Bjelivuk? Evo imamo znači tu dobru okolnost. Mišo, dobar dan. Kako dan, je Mišo? Dobar dan, Nešo. Ili vama prijeju kako ove da ne, pohvale i da zovu ljudi, aj opet Miša. Dobri su gosti, ali može još malo Miša. Da. Iz Mišinog kofera tajni o jugoslovenskom, srpskom podzemlju, tajnama UDBA i tako dalje, danas ćemo još malo da zavirimo prvo na jedan slučaj koji naša javnost u regionu skoro da ništa ne zna. Možda belgijska javnost, možda malo ruska javnost. Ali radi se o velikoj, neverovatnoj aferi, o pljački, kako je procenjeno na berzi, preko ili oko 3 milijarde dolara u dijamantima. E sad, em što je pljačka neviđenih razmera, u njoj je jedan od glavnih aktera i Edvard Ševarnadze, čuveni ruski, u stvari sovjetski, ministar spoljnih poslova, velika figura, a kasnije i dugogodišnji predsjednik Gruzije. Naravno, sve to ne može bez KGB-a, sve to ne može bez zaista neverovatne organizacije, jer ipak 3 milijarde dolara u dijamantima je nešto nepojmljivo nama. Taj slučaj se, evo već više od dve decenije, zataškava, ali iz Mišinog kofera tajni saznaćemo šta se tu u stvari dešavalo. Mišo, vi ste tada bili u Belgiji, baš, u zatvoru, sa čovekom koga smo nekoliko puta i pominjali, čuvenim mafijašem Mišom Rusom. Mišo, kako je sve to počelo i otkud vi u toj priči? Ao, šta, vi ste napričali toliko to, toga da ovaj... Hoćemo ja od kažem, Miša Rusa, kreće, da. Kreće, kaže B, da mi ispituje da, šta je bilo. Mada oni ovaj, u ono vreme ovaj, Jelcinja pijanog i rušenja i Korbačeva koji su srušili Rusiju, onda su ovi što ih zovu sada oligati, tako, oni su dobili svoju šansu i ovaj, svi su krali. Rasturali su je kako su sa onakom zemljom, da onoliko oligata, i sad ti oligati pretežno su bili oko njega, oko Jelcinja, moram da kažem opet pijanog, ovaj, bili su Jevreji, najviše Jevreja, ima ono Engleska ovamo tamo, neki što su morali čak i da se obese, oni ili ovi ih pobesili, to je to. E to je taj period kad druga polovina 90. godina. Mi se svi nalazimo u Belgiji, mi svi, oni mislim koje ja poznajem, a ovaj, ovi drugi, oni su bili ovde, valjda. I nalazio sam se u zatvoru, ta priča što kaže gospodin Neša ovaj, o Miši Rusu. Ja sam pričao o tome, ali moram onima koji prvi put gledaju da znaju ko je Miša Rus. Miša Rus je pripadao tih 90. godina, pripadao je ovaj, ruskoj familiji. Meni je malo teško da kažem mafija, jer opet ko je mafija? Sad, da li ovaj što ukru 3 milijarde ili Miša Rus koji radi za mnogo manje para? Ne mnogo manje, sasvim malo. Zašto? Vojnik, on je vojnik, ali to je jedan divan vojnik koji je, ja sam pričao kako je on ovaj, krvavo steko poverenje ruske familije. Kad kažem familija, mislim na mafiju, ovaj, ali teško izgovaram reći mafija, jer onda bi bili ko svi mafija, ko? Pa svi koji kradu, pa ko najviše krade? Pa zna se ko najviše krade, onaj koji je na vlasti, je li tako? Ko ima tu šansu. O, mi nemamo šansu, onda mi malo ukrademo levo, desno ili to, pa onda smo mi mafija, a oni nisu mafija, oni su sudije. Pa ajde, šta da vam kažem, ko će da nađe sredinu, ovaj, ko je u pravu, ko nije u pravu, ko radi dobro, ko radi loše. Mi uvek loše radimo, oni uvek dobro. I
Miša je taj koji je ušao, sreo sam ga na šetnji, ja sam trčao, pošto koristim ono vreme samo da trčim na šetnji, to je to u vezi zdravlja, o tome možemo malo kasnije da pričamo. Međutim, stane jedan mali nabijen čovjek ispred mene, ovako na šetnji, stani, i ja ga preskočim, napravim krug, on opet stani. Ja kažem, šta hoćeš? Kaže, a ovi mu rekli ko sam ja. A on kaže, jesi ti neki bos? I on meni već radi, ono, ja bi ga opalio odmah iz... Ja kažem, jesam. On kaže, kome si ti bos? Ja kažem, ja kad udarim nogom, prvo ja kažem, moj ker, moja mačka, svi pobegnu pod krevet. On, ha, ha, ha. I tako se ja upoznam sa Mišom. Miša je pripadao familiji, i to ozbiljnoj familiji, pričao sam ranije, ako treba da vas malo upoznam sa njim, da vidite onda kako on dolazi do toga i te mogućnosti da bude ono o čemu ćemo sad pričati. I Miša je pripadao baš vrhu ruske mafije, iz Moskve, imao je te to što sam ja pričao, te obračune tamo koje su imao sa Čečenima, jer to su oni, sve što je imao, sve gde su bile pare, gde je bio kapital, to se moralo deliti. Čečeni su bili, boga mi, više od jednog veka, možda i više, vi znate ko su Čečeni, ne treba sad da ih mi dižemo na pijedestal, oni ovo, oni ono, bili su razbojni, rođeni su razbojnici, ostali su razbojnici, ovo sad kako je, ovi kažu tamo Kadirov, ovi kažu ovi protiv Kadirov, to nećemo da ulazimo. On je pripadao ruskoj mafiji. Nalazi se sa mnom u Čeliji. Posle toga odmah smo se sprijateljili, zbratili i ja saznajem sve o Miši. Miša je u stvari jedna divna duša, divna, ostaje u životu, Bogu hvala, više puta je ranjen u borbama. Došao je u Holandiju, pa u Belgiju. Oni imaju svoje, da ne kažem, to se zna, rekli smo već, pričali smo, onaj ko ne zna, ima svoga vora, u stvari to je grupa jedna koja drži jedan grad ili dva grada i koga mogu tu da kasiraju, da ucenjuju, da otimaju i tako dalje, sve što se radi s ove strane zakona, oni su tu. I Miša je voleo, on je poreklom Jevrejin, ali rođeni Rus, rođeni u Rusiji. Majka mu se preselila, ono kad je bilo, mogli su Rusiji da krenu za Izrael, majka mu otišla u Izrael, ali on kao dete, on ne zna da govori ni izraelski, to ostaje sa svojim bratijom, sa svojim društvom, sa onima s kojima živi i radi. I Miša je mene davio i jednoga dana meni Miša kaže, znaš šta je novo? Sa, kaže, vidim ja, on šeta s jednim tipom svoji 50 godina, tako. Kaže, znaš ti ko je onaj tip što ja šetam s njim? Ja gledam, ko? Kaže, Andre. Ja se mislim, Andre Rusa je koliko hoćeš i ima nas samo 500 šetnji. Šta je bilo? I on meni priča u Čeliji sad. Na šetnji, taj sat vremena s njim, kad smo ušli u Čeliju, on kaže, Andre, pa kao što je Andre? Kaže, Andre, kaže, be, kaže, šef jedne ekipe, njemu je ministar inostranih poslova, kaže, dao, i ta grupa oko njega, spremili su 3 milijarde u kamenju da on to izbaci, izbacili su iz Rusije avionima u New York i u Antwerpen. Ja sam, mislim, priča tih takvih, ja već čuo nekih, ne toliko veliki, ali ja razmišljam šta je to. Dođe sutra dan, Miša kaže šta? Kaže, traže ga ovi iz KGB-a. KGB. KGB, da. Andrej je agent KGB-a, tako? KGB-a, da. Ja zbog francuskog jezika ono G pretvaram u Ž, pa kažem KGB, tako iz te navike. KGB, da. Da, KGB, KGB, ali ako kažem opet KGB, izvinite. I ispričamo mi, da vam skratim malo, Miša kaže, 3 milijarde je on
milijardu i po u Njujorku ostavio, milijardu i po jevrejima, sa jevrejima završio u Antverpenu. To je sad otišlo na sve moguće načine, ja nisam bankar ili da znam kako su radili, samo znam da je on prebacio iz Rusije, prebacio Andreje, prebacio majku, sestru, to su jevreji sakrili i on je tu i dalje radio, plasirao, menjao, pretvarao, stavljao na račune, šta se može raditi. Mislim, kako mi je Miša objasnio, on je Andreje jedan od velikih stručnjaka, baš ekonomista i bankarskog smera, tako da je on izabran za to, a verovatno i poštenje, podignu čoveka do 50 godina u KGB-u i onda šta mogu da očekuju nego doktrinu i veru i sve ostalo. Međutim, Andrej im je lepo zakucao. Sve je on to lepo podelio sa Rusima, sa jevrejima i u Njujorku i ovde. Kako ovi traže, ovi poludeli, nesto im je Andrej, cela ekipa nestala. A ona ekipa, oni četiri, kaže Beč, nikada niko nije našao. To ide po onome da Andrej kaže, ne znam, otišli su. Evo šta se desilo sa... I ja kažem Miši, razmišljam, ja kažem Mišo, pa to je ovaj vor ovde, u stvari u Amsterdamu je bio. Pa ja kažem, treba to da pustiš, to daj tam posetu dobijaš, daj da vidimo to. Po toga imamo i mi neko parče leba. Ja kažem, pa da uzmemo, pa šta on traži, šta traži on tu sad? Ja kažem, ti mu daješ zaštitu da ga neko ne dira na šetnji, neće ga niko dirati na šetnji. Ovi će ga sutra pokupiti. Pa šta ćemo imati? Pa nećemo imati ništa. Pa možemo mi nešto da uradimo? Da uzmemo nešto, neki avans ili nešto, nek pošalje ove tvoje negde i tako dalje. I tu mi napravimo priču, ja i Miša. Miša njemu kaže, slušaj Andrej, mi možemo ovako da uradimo. Mogu moji ljudi, to je već bilo sada mesec dana, pričamo o tom i to se već pripremilo. Moji ljudi mogu, moj vor i moji ljudi mogu da se instaliraju ovde kod zatvora, to je onaj Beginen strase u Antwerpenu. Mogu da uzmu stan, da posmatraju ulaz zatvora non stop i ako se desi nešto, pošto mi imamo pravo, kad god zvonimo na vrata, onaj prođe, zašto zvoniš, hoću telefon. I onda ako je telefon slobodan, pošto ima dve kabine, imamo tu na spratu, i onda izađe napolje. A sve ove što smo bili sada, ima 17 ćelija na hodniku, mi maltene sve obavežemo, kažemo. U slučaju da ti javimo, pošto preko prozora sve pričamo i možda se čujemo odmah sa svakim, odmah na telefon radi to i to. Javi samo to i to. Dobili smo jedan telefon, oni su se doselili, dve ekipe ovih Rusa se doselilo u blizini Antwerpena da mogu da napadnu. Tu su i kombije, imali su dva kombija spremna, sve. Kad dođe ekipa, iz KGB-a, ili ako ga ovi ako on nama javi kroz prozor, pošto smo mi smo bili na prvom spratu, ja i Miša, on je bio ispod nas, tačno. Ako on javi samo Miša, vode me i to, mi smo u stanju dok on ode, dok se razduži, dok to će proći pola sata dok ga ne izvedu na vrata. Ovi su tu spremni. Ruska mafija je spremna. Da, ruska mafija je spremna i cena je pogođena ovako. Za onaj posao što radimo, ja i Miša, dajemo mu zaštitu, uradit ćemo sve što treba za njega, ako treba napravit ćemo i pobunu, napravit ćemo sve i posle se desilo nešto što je njemu pomoglo u tome. I tako je bilo organizovano da njega oni ne mogu da uzmu. Međutim, šta se dešava? Ruska država ga traži, da, želi da ga izvuče iz Belgije za Rusiju. Da, bome, da. Oni ga traže zato što ne zna se gde su pare, gde, kome je prodati dijamanti. Dijamanti su svi prodati jevrejima, ali po kojoj ceni, gde, kome, šta. Jer Ševarnadze kao velika figura, on štiti Andreja... Ili, koja je uloga tu sa Ševarnadzea? Evo ovako stoji, Pat, ja to znam, ali nismo došli do toga. Dobro. Ševarnadze i njegovo odelenje, oni su njemu predali tih 3 miliona, milijarde, da to ide, raskršmi po svetu, pa će onda oni da peru, a onda se pokazalo da ja iz jednog drugog ugla
posmatram 90. godina kako su se prale pare u Švajcarskoj i to u gradu Torre Vieja, on je 70 km od Alicanata. Alicante je baš negde u sredini Španije, između Valencije, ovamo i Murcije, na pola puta. I oni su tu uložili tih godina. Ja sam odlazio svake godine po 3 mjeseca odem u Španiju i voleo sam tu Torre Viejo, jer imala je jednu klimu neverovatnu, a tu ste blizu sredina, možete i ovamo i tamo. I onda sam gledao šta Rusi rade sa koferima i torbetinama i unose u banke u ono vreme, nemojte da mislite to sadašnje vreme. Ja pričam o 90. godina, znači prošlo je 30 godina od onda. 20 nešto, da. 27, 27 godina. Da. Pričam o prvoj polovini, ono kako su oni, kako sam ih gledao ja, kako peru, kako unose bez prestanka. Vi sednete, na primjer, banka se otvara u 8, u 9, sednete ovako u restoran preko puta, vi vidite, samo se zaustavljaju, ali samo izlaze koferima i unose unutra pare. I to, ko Rusi? Oni su sagradili u toj Torre Vieja, ako vas put nekad navede, idite Alicante, Torre Vieja, pogledajte, to su naselja kao Novi Beograd, samo ne tako visoko, da. Ali znate kako simboliše ruski kapital koji je tu opran? Da, simboliše s onim njihovim nekim kupolama po zgradama. Imaju kupolu kao neki simboli njihovi, ajde ne kažem koje regije u Rusiji, ali se ruska naselja sva se prepoznaju. Ko je to zagradio? Od 90. godina. Ko? Pa 90 godina pijani Jelcin prodao sve, e pa to je te pare koje su se brale tada i dolazi ti to što su bili njih dvoje na vlasti i Gorbačev i Jelcin, to je s Rusijom bilo ono što je bilo i svi mi znamo što je bilo. Dobro, ali ruska država želi da se dokopa Andreja? Da, ruska, Ševernaze i njegova klika, njegovi oko njega su vlasnici tih 3 milijarde dolara. Te količine dijamanata, jer ti dijamanti su svi izračunati po njihovoj čistoći, koliko vredi, koliko imaju karata i koliko to vredi na njujorškom i na antrepenskom tržištu. Ne zaboravite da su u Evropi, ne u svetu, dva tržišta dijamantska najjača. Da, to je njujorško i antrepensko. Njujork je nešto jači, ali Antwerpen, boga mi, ja bih rekao, egal. Isti su. I tako Ševernaze nije mogao Andreju nikako da dobije, šta da uradi on kao ministar, bio tak prvi ministar, da on dođe u zvaničnu posjetu dođe ovome Belgiji. Ali gde bi on da zamoli njihovu vladu da ga prošetaju i to, on dođe u Antwerpen. Njega tako privlačio da Antwerpen, a Andrej leži s nama u zatvoru. On je došao i oni su uradili što su uradili. Mi znamo što se radi i kako se to može uraditi. Jednoga dana, otišao je on, vratio se u Rusiju, Ševernaze. Jednoga dana, čujemo mi galamu. Galama, Andre vrišti, Miša, vode me, op, i ja, mi telefone, svi na vrata 17, svi da telefoniramo, da javimo ovima dvoru ovome, to je s njegovim ljudima koji su tu. Eto, oni bez igde ičega su dobili na brzinu. Niti se on razduživo, niti je on potpisivo nešto, ništa. Oni su otvorili vrata, ovi upali iz KGB-a, upalo 5 ljudi, pokupilo ga, pap, i poveli ga. Pravo na aerodrom. I to on priča nama, sad ćete da vidite kako. I odjednom nije prošlo, možda 20 minuta nije prošlo. Da. On viče, Andrej viče, Miša, čujemo mi neku buku, ono... A mi, Andre, šta je, kako šta? Sad ga odveli, posle 20 minuta, evo ga nazad. Kaže, ja sam blokirao sobu, ne mogu da mi uđu, evo lupaju, pokušavaju. A, pošto se vrata otvaraju unutra, vi kad uđete unutra, ako imate 100 ili... A što oni njega vraćaju? E, pa evo zašto, da. Evo, zašto su ga oni vratili? Sve je na diskovima. Sve.
On je sve svakome, kome je šta davo, kome s kojim je pravio dogovore, ugovore, kome je koliko je dugovo, ko duguje koliko para, koliko vi znate kako ide, sve to mora da postoji zapise, jer on je radio dugo vremena dok je on to sve rasprodao, sve raširio po ljudima i tako da, račune po bankama koje su stavljane, na koja imena, on je sve to na disku imao. I kad je ušao, kad su ga ovi sčepali, ovi petorica plus šofer, u kombiju jedno, u onome furgonu velikom, crnom, oni kažu, ništa, samo kažu, aerodrome, znaš, u šoferu, ne, šofer vozi, i ovaj vozi, a kaže ovaj mu jedan, taj šef te ekipe, kaže, jel sve kod tebe? Misli na disk? Andre kaže, ne. Oni kažu, gde ti je? Kaže, diski u sobi. Oni kažu, u kreći kola, učeli. U kreći kola. Oni dođu pred zatvor, oni kažu, sad ćemo mi da upadnu. Oni učeliju da nađu disk. Andrija kaže, nemate šanse da ga nađete, kaže. Samo ja mogu da ga nađem, kaže. A napravio sam tako, ako slučajno, kaže, tu gde sam ga stavio, pogrešno uradite, vi ćete da ga poništite, napravit će da ne može da se čita ništa. Kaže, ne, ja ću, kaže, da ga izvadim. Kaže, već desilo se šta se desilo, idemo svi zajedno u čeliju. Međutim, promenila se bila smena i došao jedan nadzornik, da, koji nije, bio je malo ono, oklagina, i on kaže, gde ćete vi? Kaže, ne, vi budite ovde na rešetkama, da, 5-6 čuvara, kaže, otpratite ga tamo, nek uzme disk. I Andrija kad je ušao u čeliju, on zvizne nogom vrata, krevet, sto i blokira se. I mi kažemo, ja. Ali ja vama nisam rekao. Zaboravio sam zato što pričam brzo. Pa ovaj connection čelijski malo ide sporije. I oni smo, ja i Miša, za našu uslugu, što mu dajemo zaštitu, Miša je da sebe izvuko, mada on ne bi dobio, on bi dobio koliko bi dobio. Miša bi dobio 10 miliona dolara. Ovdje se radi o 3 milijarde. Mišo, ja znam, Miši će pokazati ovu emisiju, evo ja i Miša smo u kontaktu sigurno preko emisije, jer on voli da vidi šta ja govorim, šta ja pričam. Meni 10 miliona. Ja kažem, ja sam dete siromašno rođen, 7 godina sam imao kad sam obukao prve patike. Nije ni bilo onda patika tih 40. godina, tako 50. Šalim se, ali vidite, 10 miliona Miši, 10 miliona meni. Ali, VOR i ruska mafija, bratija, 100 miliona da ga puste. On će ga uzeti i pustit će ga onda kada 100 miliona im oslobodi negde na računu gdje je stavio, tako da je. Andrej je sve pristao. Ja koliko poznajem rusku mafiju, ja mislim da bi mu uzeli i više od toga. Ali zamislite vi nekoga ko je sakrio 3 milijarde dolara koji je sakrio i koji predsjednik, jedan ne predsjednik, nego jedan ministar inotrašnjih poslova, dolazi iz Rusije da vidi gde su njegove parice, pa dolazi u Antwerpen, pa možda je došao i pred zatvor da vidi gde je taj Andre koji mu je tako zabio kako mu je zabio. I ja kažem, Mišo, pa možda još i uzmemo ove pare kad je on vraćen. Da. I opet je isto, sve se ponavlja. Andrija tu mjesec dana bude, ali je velike pare dao advokatima i potplatio političke faktore u Belgiji da on izađe napolje, da ne bude ekstraditovan za Rusiju, niti više kaže B da mu ulazi i da ga hapsi. I što je najvažnije, on je uspeo disk da izbaci iz zatvora. E sad, ja stalo onako mi sumišao, ja kažem Mišo da nam ne zapali. Kaže, ne može da nam zapali. Nigde na svetu ne može da zapali. Jer Rusi, da ne kažem bratija, mafija, rekao sam nešao povod, ali ne možete da im pobegnete nigde. Ja što znam Evropu i svet i priče i ono, opet ja imam skoro 80 godina, skupilo se toga, ali tako, imao sam gde da naučim, vidim i čujem i ponegde i učestvujem u nečem.
nema bežanja, niti bi on to sebi dozvolio. Zašto? Pa zato što je on majku poslao u Izrael, a Mišina je majka u Izraelu, a nema jače kontraobaveštene službe na svetu od onoga Shin Beta, Min Beta, onoga izraelskog. Oni sve znaju na ovome svetu ko gde šta radi i to bi bilo sve plaćeno i pošto su vorovi, ruska mafija, svuda infiltrirani. I Andreja je pristoje na ti 100 miliona i da Miši da 20 miliona, a Miša kaže, meni više puta se šalimo, pošto noću on voli da sedne pored mene, ja spavam, ja imam onaj nizak pritisak i brzo ja zaspim, on ne da da spavam, samo delimo pare, delimo šta ćemo da kupimo, šta ovo, pa ono, pa kaže, ako meni uzmu ovi pa mi daju manje, hoćeš mi dati ti nešto od to, tvoji 10, hoću, sve ću ti dati, samo pusti da spavam. I tako bilo. I sad dolazi posle skoro mjesec i pol dana, vlada Belgije odlučuje da on može da bira gdje će da ide. Dve zemlje može da bira. I može da bira i da niko ne zna, kao to je neko zaštitno odeljenje, šta ja znam, ovoga onoga, kao poplaćeni su mnogo, da bira Englesku ili Grčku. I on razmišljao i ne mora da javi, ne mora da kaže nikome datum napred, nego može ujutro da kaže, hoću da idem, vidi gdje ima aviona, advokati su tu, tako, gdje idu, kad idu avioni, uzme onaj spisak i samo kaže ujutro Grčka. I tako i uradi. I kad su ga stavili jednu, on, pozdrav, ide, ne hapsi ga KGB, nego ide naš Andrej ide u Grčku. I mi sad radujemo se sada u Grčkoj, pa ono, pa ima već račune koje treba gdje da uplati nama ovi 10 milijuna. Dakle, 10. I kad poslije 3 dana mi dobijamo vest, 2 dana u stvari, drugi dan, novine, ono, uhapšen veliki, KGB agent na atinskom aerodromu, ono, i mi frka, da se ubijemo od muke. Digli ga, ipak su ga digli. Da. Rusi? Da, Rusi ga digli, da. U Grčkoj? U Grčkoj, da. Da, znači ipak. Da. Da li mu se gubi svaki trag? Svaki trag. Pokušali su, ruska mafija je pokušala na sve moguće načine, iz više razloga, a najvažniji u pitanju njihov interes, jer oni su baš investirali ljudi i principi, to je najvažniji princip, doktrina, zaosi me, znači plati me i tako dalje. Oni su uložili tu, ne ono što su uložili za stanove, za ta dva stana, te kombije i to, ali tu je bilo 20 ljudi spremno. I tako, Andreja više nema. Iako ste ti, Miša, svojih po 10 miliona već potrošili u glavi bili. Ja da. Uvijek 10 miliona dolara, dobro dođe uvijek, jel tako? Jo, kako ne. Ali vidite, to su pare koje su bile toliko nama blizu da jednostavno vi ne znate, vi jednostavno to vidite. U stvari i bolje, jer pričat ćemo kasnije o tom karakteru ljudskom i izdržavanju kazne. Kazni i kako se provodi vreme u zatvoru. Ali Mišo, kad smo već u Belgiji, u dugim vremenima dok ispijamo kafe po kafićima, pa ja povremeno zavirim u tvoj kofer tajni, u stvari kad mi ti dozvoliš. U zanimljivim pričama spomeneš čoveka koji se zove Sami. Je li to ima veze s Belgijom? Ima, Mišo, jel možemo o Samiju? Ko je Sami? Ko je Sami? Sami. Sami, kada ja iz mog ugla, one moje malenkosti i moje filozofije, da ne kažem po znakom navoda, razmišljam o takoj lepoj priči. Ja kažem, baš sam te zamolio da ga spomenemo. A ja znam da će me on, da on gleda. On me prošle godine tražio po Beogradu ovdje, tražio me par mjeseci, nije mogao da me nađe. Da nije te poznao i nije znao kako da dođem. Da će Bog biti... Sami je u Prizrenu rođen i kao mala beba, još nije ni progledao, imao je valjda mjesec, dva dana. Otac i majka su mu nestali. Ubio ih je u stvari neko. Neko ih je ubio. I njega uzme jedna albanska porodica da ga podigne.
I on žive u toj u porodici, onako srećan, oni su ga gledali, sve bilo u redu. Međutim, negdje oko 6-7 godina, deca ovaj, kad su se igrali, on je bio onako srčan, bio mal, nizak je on. Sami nizak si, što nisi porastao malo više. I ovaj, svoji 160, 62, 3, 5, koliko ima, niži je od mene, znam da ovaj, i on je u futbalu baš ono nervije. I udari neko dete i onaj malo stariji, jedna, kaže mu tamo, šta ti kopile jedno ovo ono, kaže ti ovo, nemaš majku, nemaš ni oca, tebi su ubili majku i ubili oca. I onako mali, 6-7 godina, ode kući i kaže, mama, tato, Albanci, a? Ovaj, ko meni ubio mamu, tatu, vi moja mama, tata, niste, ovo, ono i tako. I oni, ovi ga opet deca, kad su već ga načeli, oni pošli da ga diraju i on pobegne od kuće. Kad je pobegao od kuće, nađe ga ovaj, policija, ovaj, socijalno, i šta da uradi, on kaže, ja neću više u prizivnu da živim, kaže, uopšte, kaže, ja ću stanu da bežim, kaže. Nemoj samo ovdje da me deca diraju i sad da ono kažu ti da su mi ubili mamu i tatu, ono, ko je ubio mamu i tatu, ne zna se niko. Komu je ubio mamu tatu. I prebacio ga u jednu varošicu, zaboravio sam kako se zove varošica. I on tu na krene, Kosovu i Metohija. Kosovu i Metohija, da. I on tu krene završi osnovnu školu, ali ga sada stave ne kod Albanaca, nego u jednu tursku porodicu. Tako da sami učiš jezik i ovaj, albanski je naučio je i turski jezik. Međutim, kako on raste, mama i tata fale, je li tako? I on stalno, pošto su mu rekli da su mu ubili roditelje, on stalno sanja osvetu. Kada nađe one koji su ubili oca i majku i da ih osveti. I ovi, ovaj, i kaže, ja hoću policiju. I on je onih posljednjih godina, ono kad je trebao da pređe u srednju školu, on je non stop insistirao, naučio, pametano, izuzetno inteligentno dete, on je tražio da ide u policiju. I sad ovi socijalni to koji su prenosili, oni prenesu to policajcima. Policajci su imali tada ovaj, onoga odelenje, psihologa, koji je došao da vidi to dete koji samo viče policija, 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 policija. I tako ga stave u policiju, ovaj, u školu policijsku, i sami postane dobar murijaš. Ovaj, sve najbolje, najžešći, najbolji na ovome, najbolji na onome, tako da je. Videli oni, a tada su postojali tih 60. i 70. godina, postojali su ta odelenja, kao što kaže ovaj gospodin Spasić, Boža Spasić, onda, i on kad priča, ja kažem, pa on je sve ove, i Dišku, i Mišku, i Arkana, i ove, i on je sve njih, i oni, pa ne samo Boža, nego i ovi, sve je on to pripremali, svi su oni to pripremali da bi DB mogao da roka u ono vreme ustaše, četnike, baliste, maliste, šiptare, svi koji su bili protiv tadašnje Jugoslavije, tako. I sami njega odrede da je tip top, zašto? Govori albanski, govori turski, ima srce. Dobro, govori srpski umeđu vremenu. Da, to je srpsko dete, to ima u zapisu geneskom. To ne trebaš da učiš, ako ti je tata slikaš, šta ćeš ti da budeš? Odmah ideš pa slikaš. Ako ti je tata stolar, pa ti ćeš sve da praviš sam. Tako ide i sa Samijem. I oni, Boga mi, Samija prave oni njega za jednog dobrog, da kažem, službenika državne bezbednosti koji radi na infiltraciji u šiptara ekstremnih ovi, oni to, i Boga mi ih je roko par godina infiltrirao. U inostranstvu? Na Kosovu. Prvo na Kosovu. Radio je par godina na Kosovu, to kad je završio akademiju, i tamo je toliko ih je namlatio. Šta namlatio? Pa namlatio, da. I da je celo Kosovo znalo za takvog i takvog tipa iz policije i to, i ovi ga povuku u Beograd. I kad su ga povukli u Beograd, da, oni vide njemu tesan Beograd, oče, jer već oni mislio da je osvetio svoje roditelje. A u stvari, komu je ubio oca i majku? Da, on je to saznao. A ubili su oni koji su ga uzeli kao bebu.
Oni su bili ti koji su mu ubili. Sami, sve si mi pričao. I, i priča je fenomenalna. Ja gotim sami je i o mene mnogo. I sami šta uradi. Oni lepo, da ne kažem gospodin kog sam pomenuo, zato što to nema smisla, nego kažem taj tip rada, kako on vidim na televiziji, svaki dan ga gledam, i priča ja, DB, mi, ja i slao tu, ja pasoše ovde, pa im dam pasoš, pa oni ubijaju zbog pasoša, pa ovo, pa ono. Meni to malo čudno, da. Zašto? Pa ja sam, znate kako sam ja pasoš dobio? Ja ličnu kartu, ono vreme, ti 60. godina, ličnu kartu uzmem tuđu, bilo koga, izvadim one nitnice, stavim moju sliku, odem u agenciju, ispunim formular sa onim podacima na ličnoj karti, za 7 dana platim, za 7 dana dođem, oni iz 29. stigo moj pasoš, ja pasoš. Mandrna Pavle, Pera Perić, Miga Mikić i tako dalje. Sad... Ni Giška bio glup, dobro, Arkan da ne kažem, on imao malo kontakata od familije, ali ovi drugi o kojima priča da su radili za DB, pa kako to oni radili za DB zbog pasoša, pa nije to, ja u to ne verujem. Da su bili toliko glupi da nisu mogli da urade ono što smo svi mi radili u to vreme, menjali nitne da bi dobili pasoš. Oni idu da ubijaju zbog toga što... Što će dobiti šaru na papiru, da. I sami odlazi preko. I preko je radio... Šalje ga služba. Služba ga šalje. On je jedan. Ja sam ja znam. Ja sam bio u poslovima sa Samijem kada je on okrenuo se službi, ali ga nikada nije služba pustila. Oni su ga, toliko je taj šef njega voleo, toliko je on njega korigo, dok je on bio korektan. Dok je bio poslušan, jer on je radio za njih i radio je za sebe. A zašto je radio za sebe? Pa voleo da kocka. Voleo je da kocka i malo mu služba davala para i onda je on morao da pljačka, morao je da otima, morao je da ne kažem šta, možda nešto i više od toga. Sve zbog tih para. I oni ga zovu u Beograd. Ajde dođi, zove ga šef. Priča mi sami se. Ajde dođi u Beograd, ajde da ovo, ajde imamo ono i to. On kaže neću u Beograd, samo ja sve da završim, samo neću u Beograd da dolazim. I sad ne zna zašto, da on je uvijek bio korektan prema službi. Ali... Šta, sami, nikad ne znam, nije znao da će ga oni da smotaju ili da ga zbog nečega, da ne kažem. I tako, moj sami druže, dešava se to, ajde da kažemo, jedan je ono što mi je ispričao sami, jednom u Švajcarskoj trebao je neko da se obriše. Naš poštovani gospodin Arkan imao je u zadatak jedan da nešto odradi u Švici. Da. Međutim, tražio je pomoć. Nije mu bilo dovoljno. Znate koga je dobio? Dobio je Samija. Samije iz Engleske došao u Švicu da bi mu pomogao. Završen je taj posao. Ja nikad ne, sami nikada nije konkretno ništa govorio ono što je radio za službu. Bez obzira što sam ja s njim bio mnogo dobar, brat i tako dalje. A to nije bio čovjek koji je poveravao on svoje poslove. Baš je bio ono, kako se kaže, ima anegdote puno o Samiju. Ono što ja mogu da ispričam, na primjer, o njemu, a da nikoga ne dodiruje, to je, na primjer, kako se on ponaša u zatvoru. To je jako simpatično. Ja i on smo se u zatvoru, ležali smo zajedno, to je Merksplasse, zove, na granici Belgije i Holandije, jedan zatvor. I tu smo bili zajedno, igrali smo fudbal. Sami je, znate kakav je to čovjek, vi kad bi ga videli da on hoda ulicom, ja verujte mi da mislite ako dunete malo jače da će on da padne. O njemu su se osušile noge od metaka. On je izbušen, ja ne znam, 7-8 metaka. Njemu je desna noga potpuno. On igra fudbal sa one dve štakice, osušile mu se noge, jer tako se sušile, dobio dosta metaka po sebi. I onda on uvije nogu sa ovim gazama i onim... kako ih zovu za uvijanje, gaze, ali tako? Gaze, zavoji. Sa zavojima da bi ojačao malo koleno i to da bi on mogao da igra fudbal. A znate kad igra fudbal?
Pa ne može, to ne može ni buldožder da ga pomeri koliko je on ovaj srčan i koliko je jak. Anegdota je meni najlepše bilo, mi sedimo tako u sobi i ovaj, nema ko da igra s njim šaha. Jedan je od vrhunskih šahista, ono što je u zatvoru tad bilo, nikoga ne može da dobije. On kupi ovaj, kako se zove ovaj, za igranje šaha? Elektronski šah. Elektronski da. Šah, da. On kupi elektronski šah i onda verovatno ima ono po ovaj, nivoima. Po nivoima. Da, to ono, za početnike, vele, da, pa po, majstor, da, vele majstor. Da. I onda on neće da igra s ovima malim, pa on stavi tamo, on stavi onaj najviši deo, onaj, kako najviši je, nivo, vele majstor. Da, vele majstora stavi. Da. Da. I sad ja kažem, sad vidim ja, ja kažem, sami, što igraš sa vele majstorom, šta se nerviraš? On kaže, izgubi partiju. Kad mu onaj rekao, stop, pap, mat, on izađe i uzme onaj šak, tu skupi šahovi su to u vreme bili ti 90 godina. On uvati ono, pa kad ga zvekne o zemlju, mamu ti jebem tvoju, ti da me pobediš, ti da me pobedi. Oni kupe tamo. On je, verujte mi, da postojalo je sve što je bilo sa Balkana, sve što je bilo sa Balkana i oni koji su tražili od njega. Svi su imali karticu, pa karticu. Te kartice, ja mislim da je to sada ovaj, negdje otprilike tako od 50 evra, to bi bila kartica. Svi su imali za telefon tu karticu ko je bio oko njega. I svi su imali cigarete, a oni koji su u zatvoru, koji su bili, koji nemaju, oni znaju šta znači svaki dan pušiti Marlboro. Oko Samija se dimilo, samo Marlboro se dimio i svi su bili ovaj, na onome. A odakle mu pare? Samio. Sami, moj brat. Odakle njemu pare? Prvo, pare koje je trošio, a poslije ću da kažem ono još iza toga što stoji. Znaju ljudi koji rade s ove naše strane, ljudi, ovaj, gdje se mogu pare naći. U ono vreme ljudi su mnogo nosili pare ovaj, i prenosili, nije bilo skenera, pa sad ti ajde ti pusti kroz skener torbu pa će da snime pare. Ne. To se nosilo, prenosilo, to milijarde se to ide, aerodromima prenosi i tako. I znaju, to znaju ne lopovi, nego oni kojima treba pare. Lepo odu na aerodrom i gledaju. I tu sad dolaze ljudi, prolaze ono, ovo, i bumbari, vidi se aktovke, aktovka skupa, par iljada košta, bumbar sa u Versači, Burači. I oni ga prate. Kako on uzima pare? Njih dvojica sada love papka. On se zaustavio ovako, gospodin, svoji 60 godina obučen od glave do pete i gleda monitor. Gleda monitor gde je njegov avion, kad, gde, pod brojevima i tako dalje. I ovaj jedan Albanac koji je bio sa njim, on priđe. A sam je nizak i baš pogodan za ovu vrstu ovaj, čišćenja. I sami ovaj priđe ono mi kaže, gospodine, a drži naočare vam, gospodine, ja ne vidim dobro, kako moj let taj i taj, ovo, može da mi pomognete? Ovaj kaže, može, mogu da ti pomogne. A aktovka mu stoji, velika aktovka, stoji mu između nogu. I njih dvoje, aba, džuba, džaba, sami digo od pozadi, izvuko aktovku i već se sklonio. Ovaj kad je vidio da ovaj otišao, on kaže, fala, ovaj Albanac, i op, i zapali na drugu stranu. Čovjek, kad se završilo to, on saže glavu ovako i kad je video da mu nema aktovke, on se uhvati za srce. Bim, padne. Sam je ubio se čovjeka. I pade on tu. Šta će sad, ko će? U ono vreme nije bilo toliko kamera, nije bilo ništa, ali Murija odmah u gradu saznala ko troši velike pare na igre ove, na igre one, na aparate, na ovo, na ono i tako da je. I uhapse Samija, da. Capable di fe, sposoban da napravi to krivično delo. Da. E sad, koliko si para potrošio, ovi kažu, ovo kod nas toliko, kod toliko, tako ti si, da, marke, ti si. 2.700.000 maraka je bilo u aktovki.
A da vam ne pričam, da je to bio jedan od najslađih poslova tih 90-ih godina, oni koji su radili, to su bile ekipe. Ja znam u Antwerpenu kad dolazi dolaze sa aerodruma ovi koji trguju i tako dalje sa dijamantima, sa zlatom i to, pa dolaze taksijima i tu se u Kaiserlet, kao najsigurniji, to bi bilo kao u Knez Mihajlove, tu su najsigurniji i onda dođe taksista i sad istovara im kofere. Ovi sa strana čekaju da ove dvoje, troje, da onog momenta kad naprave dupli zrak, ovaj drugi mazne kofer koji misle da je pun. I tako su se punili strašno, to se kralo. Samo ono vreme išlo je, nosili pare. Ja danas slušam džeparoše ove, da uzmu pet novčanika, ne nađu 300 dinara, pa da nema niko više para. U ono vreme je bilo malo više para. Pogotovo Švajcarska, Belgija i tako dalje. Je li on hapšen, je li bilo u zatvoru sami? Da, sada hapse Samija. Da, i leži sami sa mnom i zbog toga smo samo malo pošli napred. I hapse Samija, međutim, ima jedna druga priča. Kad su ga uhapsili, on je kod jednog Talijana u Briselu, tamo Gardi Norda, koji je imao jedan ekskluzivni restoran, on je ostavio 25 satova koje su on i još jedan njegov prijatelj objačkali u Švajcarskoj. Da. I 300.000 guldena ostave kod Talijana. I sad šta će se desiti? Kad je sam je uhapšen sa 2.700.000 i stavili ga u zatvor, Talijan razmišlja. Ovdje ima 25 satova, ajde prosjekne, bude 70-80 iljada maraka, još ima i po 150 i tako. I kaže, i 300 hiljada, valjda je on već ranije radio, imao murjaša nekog, ali belgijska murja, to vi možete da kupite kako u to vreme, danas je malo drugačije, ali u to vreme, i danas, Friches i Pinches, znači, to oni su pivo i frit, to možda kupite, malte ne mnogo. Muriju, ali i žandarmeriju. Žandarmerija je bila neka vrsta vojske od pamtiveka, još od Leopolda II. Muriju možete, žandare ne možete. I onda, zbog toliko, nisu sarađivali nipošto, niti su se voleli. I onda oni krajem 90. godina vlada, nije više znala šta da radi stotine godina, oni ratuju, Murija ratuje protiv žandarmerije, žandarmerija protiv Murije, jer žandari su ono, a Murija sve može s njima. I taj Murijaš jedan i ovaj Italijan, oni odluče da najbolje satove, jedno desetak satova koji su koštali preko stotine hiljada, da smotaju, a ono drugo kao da prijave da im je sami doneo. Da. A pare ne prijavljuju, podelili se po 150 hiljada maraka. Da. I dolazi sada satovi odakle, satovi iz Švajcarske, sami leži sa mnom u Mersplasu. Murija, ovi poslali depešu, ono jesu, je li to ti satovi, jesu ti satovi, to, ko je to, sami. Sami, kako su te krstili? Zoran. Da ne volimo samo sami, tako zoki moj da ti, i nećeš mi zameriti, znam ja da nećeš, da... Mnogo se poštujemo i da ne kažem volimo, ali proživjeli smo toga mnogo, mnogo više nego što smem da pričam. Ne smem mnogo da pričam. Ali ovo što može, to je dosta. I tako spasio sam ja. Znate, ima jedna komponenta što kaže i intuitivan i tako dalje. Ono što ljudi drugi kažu, lukav. Nije lukav, nego razmišljaš, pa onda nalaziš rešenje. Tako sam ja nalazio rešenje kako da spasem Samija da ga ne pošalju za Švicu. I ja mu kažem ovako, jednog dana, Sami, slušaj, ovako ćemo. Ovi dolaze, stano od njega saslušavaju i to što traže ga Švajcarci. Ja kažem, sad će ti doći za neki dan opet. Znaš, to je posljednji put kad ti Murija dođe iz Brisela. Ja kažem, ti ćeš da kažeš ovako. A pre toga smo rekli, je li ima neki tip koji je ubijen u to vreme, kada znaš u Briselu, koji je ubijen, a da vredi nešto, da je veliki mafijaš. Kaže, ima. On razmisli, kaže, ima. I znam ja tog čovjeka i radio sam, kaže, s njim. Kad je ubijen? Kaže, ubijen je, kaže, posle ono kad sam ja pao odmah. Ja kažem, eto ti.
ti ćeš da kažeš ovako, razumije? Da je taj i taj, razumije, taj što je ubijen, što više ne postoji, da je taj i taj uradio to, razumeš, sa njegovom ekipom. To je ekipa jedna, pljačkaroša Italijana. I on tako i ovime i kaže. I kad je i od A do Š, ono, po znakom navoda, lago, a u stvari, teo sam da kažem, istinu rekao, Muri, ovi pošalju one zapisnik koji je on dao, da on nema ništa s tim, da je to taj i taj i taj. Švajcarci traže od ovi da provere da taj čovjek postoji, ovi tepe vrate, kaže taj je ubijen, jeste kriminalac veliki, hapšen za te pljačke, za te. Švajcarci ne pošalju uopšte zahtev za izručenje. Tako se mi oslobodimo ovog dela i onda smo se lepo za mi još godinama družili, dragi moj brate, u Briselu i hvala ti što si me tražio, evo ti Neše sada i preko Neše uvijek možda me dobiješ. I kad ga sretneš, sam igra šah, kulira. Ko? A, ima ova priča o pobuni. Bravo, Neše, daj molim te i nju da ispričamo. Ajde. Turci. Koliko je sami bio voljen i cenjen u svetu ovome paralelnom, ne smemo da kažemo kriminalno. Jer, rekao sam početku kriminal i ovi i oni, ja. I Turci kažu sami ovako, slušaj sami, ima sada berba maka i pravi se heroin u jednoj pokrajini Turskoj. Biće tu, kaže, 5, možda čak 6-7 tona heroina. Mi ćemo napraviti ekipu, 10 ljudi iz Evrope i ono što bude trebalo još, kad bude sve gotovo, da ljudi kao što je sami, da odu tamo, razumiješ, i da izvrše invaziju i da otmu sve te tone. I sami hoćeš da učestvuješ, sami kockar, nema banke. Koliko para? 300.000. 300.000 za učešće, a onda će posle toga biti još nešto kada se to rasprodaje. Ali 150.000, kaže sami, oni kažu, 150.000 dobija tu napred, 150.000 kad se završi to, odmah, keš, u Evropi, gde god hoćete. I sami kažu u redu. Njegova sad družina, njih troje, oni odlaze u Istanbul. I kad su otišli u Istanbul, tako, bili su u hotelu, njih trojica u jednoj sobi i sami baci malo praška u pićence, ono što su pili, da? I oni, Boga mi, zaspu dobro. I sami uzme od njih poni 150.000, jer su isplaćeni u Istanbulu, uzme 450.000 i zove mene, ja nisam ni znao da je on otišao, ne. Zove me, aj se vidimo, brate, ovo ono, na ručku, tu i tu. Ja kažem, ajde. A sami je imao ženu jednu, znate kako, kad biste videli Samija na ulicu, ni jedan pogled ne bi okrenuli, niti bi ga zapazili, niti bi vam to izgledalo da je dodirno vašu auru i da je imate 5 metara široku, nikada. To je tako neupadljiv čovjek da je to neverovatno nešto. A toliko harizmatičan i toliko si sami opasan i toliko si ih naplašio da je to, da si fenomen. I pokupi on tu pola miliona. I on uzme tu ti 450.000, banke nije imao. I zašto je to uradio? Nemojte da mislite da je sami da si sami pokvare. Ne, ti si Dobrica. A zašto? Gde si ti investirao tih 450.000? Zove mene na ručak i ja dolazim. On ima sina svoga koji je bio 18 godina. Izgleda kao da ima 16 godina. Na majku je. Plav, lep dečkić. To je lutkica jedna. Ja gledam, kad sam ga video, ja sam znao da je imao sina. Ali ne mogu da verujem, majka nije davala Samiju dok mali se nije otrgao, dok nije počeo da radi. E, onda je zavoleo tatu, zna on za Samija, zna sve, i onda je počeo da se druži. I Sami mu i gledao da mu nađe neki poslić da radi i tako dalje. Nema nikad kockar, nema nikad sve što imam, a ne, dotice ja, on Sami kad dolaziš kod mene u Antwerpen, razumeš, svaki dan tražiš ovog za kocku i to smo sve preživjeli. Da, ali to je pozitivno, ja gledam kontakt, ovaj ima hobi ili šta znam, ovo, ono, ti imaš tvoju kocku, kockaj se, brate. Ako ti je to zadovoljstvo. I, a jeste, nam da će da kockaš do kraja života. I kaže on meni, ispriča mi ovu pričicu, bio sam, brate, kaže, tu, tako i tako.
Ja kažem, uzeo si im 450.000. On kaže, da. Nisam ja anđel, tamo gdje pare dolaze tako kako dolaze, ja sam spreman, da, za sve. I to je interesantno i dan danas, jako imam blizu 80 godina. I sam jako ima posao, zove me. Ali samo preko. Ovdje ne radimo ništa. Ovdje poštujemo našu lijepu, nećemo da je diramo. Šalim se malo, dozvolite. Da. I kaže on sinu svome, pokaži miši papire. I mali vadi papire. Ja gledam onako, šta su papiri, ono, a on mi prevodi sami. To je 85 kvadrata, stan kupio sam tamo kod Port Luisa, ono, ja gledam. Ja pogledam ime, vidim ono njegovo i kaže, to je njegovo ime. On je za te pare kupio sinu svome stan. Sin koji je otišao od kuće, od majke i spao po onim čumezima, po ovome, po onome, tako dalje. I ja sam, verujte mi, meni je srce ovoliko bilo. Kad ja vidim da taj mali, a ima jedna mala, samo je doca na brzinu, taj mali je toliko lep, je bio radio u McDonaldu. Da. I u McDonaldu. I sad, kaže tata, tamo me maltretiraju ove crnci, Arapi, Turci, ovo, ono, oni svi crni, onako, ono. Znate šta, ja se izvinjam pojedinima, ali znate šta rade Arapi tamo kad ne mogu da kupe ženu? Da, oni malo između sebe, znate. Pa to sad kad vide tako kad dođu u Evropu, kada su oni krenuli, šta će oni kod nas u Evropi? Pa oni imaju taj plan 100-godišnji ili ne, tamo im iz peska i curi, ovim daju po 10.000. Svakoga koga vidite, Arapina, u našoj zemlji, tako dalje, svaka čast, dobro došu, potrošio ti 10.000. Ali oni dobijaju kad kreću ovamo, da osvoje Evropu i niko nije stariji od 25 godina. Oni imaju vremena, tako, i da se žene. Znate vi, na primjer, da u Kelnu pre par godina ili u nemačkim gradovima ne možete vi da šetate za novu godinu ili praznik ovo. Ono. Zašto? Pa to horde Pakistanaca, Arapa i tako dalje, skaču na dobro, to je njihova politika, da, oni su to dozvolili. Ma znam, ali mi sada, ja govorim za ovo, njega napadaju u McDonaldu, Samijevog sina. I sami kad je čuo to, sami, jedan Arkan je tražio pomoć od Samija, od DB-a, da mu pošalju najboljeg čovjeka koji postoji u Evropi. I oni pošalju Samija. Onda znate ko je Sami. I Sami uvati onoga šefa. šef je bio neki Pakistanac. I on ga isprati do kuće ovako, kad je otvorio vrata, on kaže, uđi unutra, on uđi. Da, kaže, šta ti radim sad? Da, kada te zveknem, odem, kaže, ti znaš ko je taj? To je moj sin. Od danas, kaže, samo pogled. Ako mi kaže da ga je neko pogledao na neki način koji ne treba da gleda, kaže, ti će dobiš metak u glavu. Da, nema veze to što sad znaš da sam mu ja otac. Nema. To je takav čovjek. Da. Mišo, ajde da pređemo na onom... Meni kad ljudi neki put poruke pošalju ili kad me sretnu na ulici, najviše što me pitaju, sem, kad će Miša opet da nam priča nešto u Fajteru, drugo je može Miša da nam objasni. Malo pre si spomenuo, imaš 76 godina, da. 35 si bio u zatvoru, bio si u samici. Kakva je to formula, šta je tu da se Miša tako dobro mentalno očuva, da se sačuvaš, da mene ispraviš kad razgovaramo, a znaš ono pre dva meseca kad si mi nešto rekao ovo, pa ja tebi ono. Šta je tvoja, ajde kažem, tajna uspeha da u 76 godina pamtiš kao da imaš 36? Fizički si dalje spreman. Ja mislim da je ta tema jedan spektar, znaš, koje čovečanstvo nikada neće ispitati. Da, jer svi smo različiti, tako? Svi različiti. Onda kad bi ja sada rekao, vidi, ja sam ovakav pa bih želio da ceo svijet bude takav. Ja bih želio da bude takav. Zbog čega? Pa evo, ja imam mnogo drugova koji su sa mnom krenuli i svi su već pomrli. Nema 1% koji još žive.
Ipak je 76 godina, ako je vaš drugi imao godinu, dve dana, tri više od vas, to znači već 80 godina. To je neki naš, vek egzistencionalni. A ono vidim biološki tamo što sam pratio, da ne kažem čitao o tome, 120 godina. I sad mi, s obzirom da imamo i da imamo taj zapis u našem kodu da možemo da živimo toliko, mnogo toga moram da preskačem s jednog na drugog zato što je toliko kompleksno pitanje si mi postavio. Primjera radi, šta znači ljubav? Šta znači voleti samoga sebe? I život. Pa šta znači voleti samoga sebe? Slušao sam i razmišljao eminentne psihologi i psihijatre koji kažu u diskusiji sa drugim ljudima da on voli mnogo sebe, a oni kažu a to je onda narcis je odno. A njemu kažu psiholozi kažu ne, mi smo dužni da volimo sebe ako poštujemo sebe, jer mi smo gosti na ovoj planeti, gosti koji imamo svoj sad. A šta ćemo da uradimo za to vreme? Da, to je pitanje. Ako vi volite sebe, gledat ćete da to vreme bude 120 godina, a ne da bude 25 godina. Jer danas naši umiru, da ne kažem ovih posljednjih 30 godina zbog svega ovoga, umiru mnogo rano. I ranije su umirali. Ali sada ovo imamo ova zagađenja i tako da moramo da razmišljamo. Da se vratim na ovo što kažu, voleti samog sebe nije narcizam, nego je obaveza. Jer samo po tim uslovom vi možete da volite i sve ostalo oko vas. Jer vi imate ljubav, je li tako? Pa volet ćete onda... Volit ćete sve oko sebe. Koga? Pa, Bože moj. Pa vi znate da jedan beli luk, molim vas, otvorite jedan beli luk, jednu glavu ovako i pogledajte. Vidjet ćete dva zalepljena čena. Jedan je uvijek malo manji, a jedan je malo veći. Pa znate zbog čega su takve? Pa to je ljubav, to je muško i žensko. A znate kad su ih ovi otvorili i kada su ih proanalizirali i studirali, uopšte nemaju onu hemijsku substancu koja je potrebna da ima beli luk. Nema jedan, ali ima drugi. A oni zajedno imaju sve što treba u belom luku. E tako je i u životu. Mi moramo da volimo pre svega samoga sebe. Znači, puni smo ljubavi i daćemo tu ljubav svakom i sve što je oko nas. Da sad ne idem daleko, ja sam u svom životu upoznao čoveka koji je promenio ovu dimenziju, a to je sada priča tamo, ja pričam o Fernandu Suarezu, o Špancu koji je sa mnom bio u vojsci. Da, imali smo tu priču, da. I ja kažem, sada kad je čovjek, prvo to kreće se, pre svega moraš da vodiš računa, da očistiš svoje telo, zbog čega? Pa mi se ukiselimo. A šta će biti kada se ukiselimo? Pa mi se dajemo hranu samo parazitima. A kad umremo, pogledajte, otvorite sanduk posle mjesec dana, znači šta ćete naći? Samo crve. A što mi hranimo te crve? Pa sad ih hranimo. Pa imamo u sebi po 10 kila crva. Pa ja neću da hranim moje crve. Pa neću da ih hranim, sve ću da ih pobijem. Kako ćeš da ubiješ crve? Pa samo alkalno. Postoji kisela hrana i alkalna. Ako hoćete da se očistite, samo jedite voće, povrće, čistu vodu i koštunjavo. Možete od toga da pravite i da pijete, da pravite i pljeskavice i svega, ali u onom kontekstu da se vi najedete, ali da se najedete prave hrane. A šta će uraditi paraziti u našem telu? Kuku, lele. Kad vide salata da ulazi, pa to je ono automat. Umiru, ubijaju. E tako da znate da ja u tom kontekstu i u onome drugome, a malo kasnije mogu da mi ispričam ovo što Neša sa mnom priča, pa kaže, daj da vidimo malo kako je živeti i preživeti sve to što si ti preživao. Ja kažem, borba, i borimo se. A kako se borimo? Evo ovako. Znači, rekao sam vam to.
U našem kodu geneksa, genetike, mi u našem kodu imamo sve zapise o nama, a nije to samo o nama, nego sve ono što je iza nas. A taj kodić mali, genetski, znate koliko je dugačak on? 500 milijardi kilometara. 500 milijardi kilometara piše ko smo mi. Pa dokle dostiže 5 milijardi kilometara? Pa negdje u kosmosu, ali tako? Ne možda merimo ovdje, kad je naša planeta 40 i nešto hiljada. A ovo je 5 milijardi kilometara. Šta piše tamo? Kad ta naša mala ćelija, pazite, ja govorim o ćeliji, kad ta naša mala ćelija dođe da se reprodukuje, ona dolazi u jedan ispit, mora da ide na ispit. Zamislite da se otvara naša mala ćelija koja traje 3, 4, 5, 6 godina. Da, doktori, oprostite mi ako na vaš način ne objašnjavam ovo. Kad se otvori ta ćelija mala, na vrhu, na njenom vrhu ovde, izlazi jedan skener. Taj skener mene interesuje. Ja ne bih želio da sve što vam pričam, ja sam to posmatrao studije animirane u filmovima, zato što sam izdržao u 10 godina u Švajcarskoj zatvoru i tamo oni edukuju svoju naciju. Oni daju 2 puta nedeljno filmove edukacije, ali oni su potvrđeni sa studijama svih mogućih naučnika sveta. Tako ja dolazim do ove informacije. Pa onaj ko ne zna, onaj ko zna, ja se izvinjam jednom i drugom, skratit ćemo malo. Taj mali skener, svaku našu ćeliju, koliko ih ima? Milijarde. Da. On je pregleda. Posle koliko? Pa svake 3, 4, 5 godina. Ne žive moždane i bubrežne i isto vreme. Malo razlike. Umire. I šta radi? On pređe ovako. Op, op. 500 milijardi kilometara. On se zatvara, obrađuje podatke. Šta je snimio tamo? I šalje hipofizi. Šalje. I on, centralni kompjuter naše mozga, on to obrađuje i šalje nazad. Nazad, to je malo. Ali da znate da svake sekunde naše egzistencije na ispit idu naše ćelije, milijarde naših ćelija. I šta se dešava? Može da dobije 2 odgovora. Ubi se, nastavi reprodukciju. Ako kažu ubi se, zašto se ubiješ? Pa zbog toga neurednog života. Pesticidi, otrovi, cigarete, alkohol i sve ostalo. On, taj kod više koji je bio na ispitu ove male ćelije, malog kompjutera ćelijskog, da, on je video tamo strahotu. E to je ono, ja se izvinjam ljudima koji ne vode računa o svom životu, ne mogu ja da ih zamulim da vode, ali ja sam tako živeo. I to volim i gospodinu Neši da kažem da je to jedno lepo pitanje, jer nije lako. Ovi momci koji sada dobijaju 30-40 godina i tako dalje, da im ne pominjem imena i tako dalje, ja njih suosećam, jer ja sam izdržao ono što trebaju oni da izdrže. Ali ja njih ne vidim kao kriminalne elemente ili devijantne elemente. To je samo jedna, što kaže, to je samo jedan život. Jer bez obzira ko je šta uradio, svi smo različiti. Rađamo se sa svim mogućim pozitivnim i negativnim zapisima. To što baba Vange pričaju da ovo ili ono, ne. Može mnogo toga da se koriguje. Mnogo, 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 mnogo. Treba samo malo želeti. I ne treba se prepustiti onoj substanci koja pravi nešto što ne sme da pravi u našem mozgu. Tako, ja sam bio, meni su Švajcarci pokušali da ubiju
Imao sam problema sa policijom u zatvoru i bio mi je, to sam pričao negdje, i bio mi je ovaj direktor zatvora prvi, i tako da sam ga opalio glavom jedno 5-6 puta dok ome mi nisu salamotali i ubili i tako dalje, ali ti da direktora zatvora da ti nabiješ na glavu 5-6 puta, to ti ne možeš da preživiš u Švajcarskoj. Da. Tako da sam ja poslan u Regensdorf, to je centrala odmah kod Ciriha, u specijalnu izolaciju gdje ima 17 ljudi i svi su na doživotnim robijama. Ja sam moji 12 godina, evo i mene među njima. Zbog čega? Pa da me izoluju, jednostavno da ne kažem ono, teo sam da kažem da crknem ko pas u ćeliji, nego da umrem. Oni su mi lepo ubacili bakteriju koja izaziva, koju oni, samo da vam objasnim kako ide s bakterijama. Bakterije koje žele da vas ubiju, oni ih hrane u srcu, u bubrezima, u mozgu ili tako u nekom vitalnom organu. I kad one napadnu taj organ, oni ga pojedu. Meni su ubacili, odmah da me ubiju, ubacili su mi ovu koja je hranjena i koja je pravljena u derivatima mozga. Tako sam ja preživeo, Bogu hvala, samo ono što sam na vreme naučio. Imao sam jednog učitelja fenomenalnog i njemu zahvaljujem, a to je Fernando Suarez. Jer on je mene uveo u, mi smo bili razbojnici, po znakom navoda. Da, ja i on smo bili vojnici FLN-a i dosta smo toga imali zajedničkog i leđa uz leđa, život, smrt, sve smo delili. I tako da smo i u zatvoru bili zajedno. I ja kad sam bio u drugom zatvoru, dođem posle godinu u 15 mjeseci, u zatvoru gdje je on ostao, u Odenardu, to je 35 km od Brisela, vratim se tamo, moj Fernando, razbojnik, onaj prodoran, onaj da ne kažem, vi kad putujete Španijom, vi koji ste išli na putevima nacionala tamo, vi vidite daljini bik, vi na 10 km vi vidite bika crnog, onako ono napred sa grudima ovakim nazad, ono, to je snaga, to je bio moj Fernando. Ja dođem posle 15 mjeseci, vratim se u Odenad, Fernando, gdje Fernando? U jednom kažu u čeli, Fernando, on meditira. I da skratim priču, ima negdje sam to pričao malo opširnije. I on meditira. I tako da me uveo on u neke stvari mnogo lepe u životu, ja bih vam pričao, a evo gospodin Neša kaže. To te je spasilo, nego, Miš, ono što će sad gledalca zanimati, da li si bio svestan da ti ta bakterija, da li si znao protiv čega se boriš? Da su ti ubacili bakteriju da ti razori mozak? Vidi, kako si se, vidi nešto. Šta je tu tajna da pobediš bakteriju u mozgu? Vidi nešto, tu su više faktora umešani u autodefense, samo odbranu. Da. Jer ti momentalno kad si napadnut, znaš, onda gledaš svim mogućim sredstvima koje ti znaš da upotrebiš da se odbraniš. U ovom smislu. Mm-hmm. Zato što kada je ta bakterija počela da radi, prvo što ja sam radio, pakovo neke loptice za Steffi Graf, tada je igrala ona, to su 80. godine, i pakovo i stavlja one nalepnice da ja to lepim, pa onda nekad, znaš, iscepam ih tako desetak i stavim tu i posle samo lepim, tako da te ubijaš vreme nešto da radiš. To bi je posao u zatvoru. Da, u zatvoru. To je ta specijalna izolacija, da, posle ovoga što sam imao konflikte sa upravnikom zatvora u Cirihu. I ta bakterija, trebao mi još jedan taj mali lepak i ja, osjetim ga ovdje, tu. Ja ovako uhvatim ga za kraj, povučem, neću, puno. Ja pogledam, krv moja i koža otkinuta. E, to je bila prvi znak da nešto nije u redu sa mnom. Ali vidim ja da nije to temperatura, nego da
kao kad se lopta probuši, polako se izduvava. Vidim ja da gubim neku snagu, ali ne znam zbog čega. Jer još nije, malaksavaš, da. Da, da još nije krenulo da mi da manifest da je mozak napadnut. Nego prvo neka temperatura, a to nije temperatura, to osjetiš neku toplotu, osjetiš tu. Valjda je to ta inkubacija, infiltracija svega toga što treba da uradi ono što je uradilo. I posle par dana ja se dignem, osjetim da je nešto mnogo komplikovanije. Kad je krenuo napad na veliki mozak, jer oni za inkubaciju, ja mislim da im je trebalo možda, doktori vi znate bolje, infektivni meningitis, da je trebalo možda 2 nedelje za tu kompletnu inkubaciju, jer opet te bakterije, bez obzira gde, vidite bakterije u ustima, na primjer, ajde imate da ih izmere 1 milion, za 1 sat ima ih 5 miliona, da? Da, za jedan dan... Ako... Je, tražite lekara tada. Šta? E, vidite, da, to je meni, kao sada da gledam te ljude koji mi otvaraju vrata. Oni dolaze po trojica i vode vučaka jednog ili dva. I otvore ti vrate, ti moraš da kibluješ. Znači, vršiš nuždu u kanti i nju moraš da nosiš na kraju ovoga hodnika i da tamo to prosipaš. Jer to je zatvor napravljen ko zna u kom veku. Možda tamo 17. 18. vek, nema vodu, nema to, uzmeš u bokal jedan vode i to kibluješ ujutru i to ti je to. I ja vidim oni otvore vrata, a ja osjetio sam, ne osjetio sam, nego krenuo taj pritisak na veliki mozak. I ja kažem, oni su me otrovali. Ja ne povežem da je to zbog toga što su te oni stavili sa 12 godina među sve doživotne robije. I da sam ja u stvari napravio, to je ministar, svaki direktor zatvora u Švajcarskoj, on je u rangu ministra i ako ide u penziju, dobija tu penziju ministarsku. I on je bio šef jednog odelenja, neke specijalne komandosko odelenje, koji je 5 godina zadnje njegovog života dobio da bude direktor, da bi dobio tu penziju, kad ode u penziju, da bi dobio te pare. I sad ti si navuko na glavu, bre, ministra, a policija u Švajcarskoj je mnogo opasna. Opasna, to su ljudi koji eliminišu ljude, ali ono je podmukao način, kao mene ovo. I ja, šta ću ja tamo nađem neku žicu, ovako, iskrivi me, pa onda ta struži, beton struži, a zidovi su sve betonski. Pričali smo o tome, ko mi je bio komšija s desne strane u jednoj priči, Peter Mihalik, kad smo 6 meseci bušili betonski zid da bismo se spojili da bi bežali. Da. I tako je bio taj pritisak na veliki mozak, on je ono. Sad ću da vam odgovorim ovo pitanje, da ne bi sad, ali to je mnogo, puno, ali pričao sam negde tamo u nekoj drugoj emisiji, malo opširnije. Kako sam ja taj udarac primio, to je vrlo važno. To vam je isto kao kad bi jedan valja koji valja onaj put kada se asfaltira, neko stavio ne na glavu, nego otvorio vam lobanju i stavio na mozak. Na mozak onako dok ga gledate. To je takav pritisak. I ja sam, nisam se drao, nego samo sam... Kada je rekao, ne smeš da poludiš, jer ono što ja imam u sebi, da, to je ono što je moja svetlost, vodilja, ili kako da nazovem, ono što mene održava u životu. A da ne pričam, pod podrška, optimizam, želja za životom, pre svega, ostavio si nekog, imaš nekog, imaš neki cilj, imaš zašto da se boriš. I sve te komponente, oni se činjavaju ono što se kaže, bori se i pokušaj da izdržiš. E, onda me spašava ono što sam ja od Fernanda naučio i posle toga što sam ja praktikovao još u Zabeli. Ja sam u Zabeli 5 godina, 5 godina sam u Zabeli imao jedan režim koji se zvao 5 kašika.
5 kašika. Jer čito sam jednu studiju koju objašnjavaju nutricionisti, u ono vrijeme nisu se tako zvali, nije ni znalo se šta je nutricionista, već savjetnici o ishrani, šta je dovoljno nama. Uzmite vi, bez obzira koje delo, 5 puta dnevno, po 5 kašika, to je sasvim dovoljno našem organizmu. Ali Fernando imao je jednu drugu politiku. Fernando je promijenio dimenziju. A ja bih, dozvolite mi moja malenko, da vam kažem onima koji ne znaju šta znači promijeniti dimenziju. Mi smo sada u kojoj, to znači jedna viša dimenzija ta. Mi smo u trećoj, tako. On je u četvrtoj, u petoj, u šestoj. Pa šta ti vidiš, šta si ti saznao kad si promijenio tu dimenziju? E pa to je ono. I ja sam to negdje pričao i sad bi ja vama samo rekao da ova planeta nema, pa čak ni kosmos. A ako ne znate, ako bi željeli da produžimo to, nemojte pitati mene, vidite ovi tibetanski magovi i ovi drugi, sve šta mogu. A jedan od slučajeva šta mogu, pa mogu čak i da materializuju stvar snagom svoje volje, koncentracijom i svega onog meditacijom. Šta to znači? Pa evo, prosto, ovo i pomoranđa, na primjer. I to je moguće. Kod koga? Ne verujete? Vidite tamo Tibet i oni i indijski magovi i svi ovi ostali, šta su u stanju da urade. Fernando je moj Fernando, samo ću vam, ne tražim da mi verujete, ali vam dokaz jedan mogu da pokažem. On je imao, jednom smo ja i on, ja sam imao još jedno krivično delo, morao sam da idem u Brisel. Ali, pošto je Fernando imao zakazan sastanak sa svim eminentnim naučnicima Belgije, jednog od najvećih univerziteta u Evropi, koji se zove Saint-Pierre iz Luvena, u Luveni je 30-40 km od Brisela, isto. Najveći studentski centar. U tom centru postoje najveći naučni, fizika, hemija, matematika i sve ostale nauke. Oni imaju, mogu da dobiju svaka 3 mjeseca, mogu da dobiju sastanak sa Fernandom. I on je sa mnom u čeliji. I to sam čuo i u zatvoru Odenardu. Da, ja ga ispitujem. Pa kažem, Fernando, šta je bilo, ko ti je bio? Pa kaže, pričao sam danas sa fizičarom. I šta je bilo? Kaže, Bože me sačuje. Kaže, morao sam, kaže, da ga izvedem iz ovoga što on naučio na ovoj planeti. E, verujte mi, to je tako. A ako idem dalje, onda ćete reći, pa da, što ga ne zovnete bele mantile tamo da ga odvedu malo u Lazaru Lazarevića. Ali o tome mnogo možemo da pričamo. Mišo, koliko je dugo trajala ta agonija i na kraju si pobedio? Da. E, vidite, ja se izvinjam, malo ima priča puno, pa ajde da ne budem. Široka je to i jako ozbiljna priča, ali si pobedio. Ja sam pobedio to, ali sam pobedio zato što sam kroz moje iskustvo koje sam ja stekao pre toga, govorim, prvi moj učitelj je bio, ja sam bio isto onaj, što se ja u šali kažem, jedi, pi i veseli se, da. E, ja više nisam, kad sam Fernanda upoznao, ja više nisam bio jedi, pi, veseli se. E, a šta to znači? Pa malo pre sam vam objasnio. Da ranim ja parazite u mom organizmu, kako ih hraniš? Pa samo kiselim. Pa šta je kiselo? Pa sve ostalo što nije alkalno. Pa ništa, samo otkucajte kiselo, alkalno i sve ćete znati. Ne treba ja da vam pričam ništa. I to je ono što nam produžava život. Ali ja sam radio i jogu. Radio sam jogu, imam mogućnost da dubim na glavi u jednom malom trouglu, ovako, vidite, ovako, i tu ja stavim glavu, napravim sveću i ja tu mogu da ostanem koliko ja hoću. Pa šta se dešava tada kada ti to uradiš? Pa pre svega mora da se očistiš. Da ne kažem da moraš, može onaj debeli da uzme pa da radi sveću, ali nije to taj efekat. Vi pre svega morate da operete, što ja kažem, da operete svoje krvne žile kroz koje sve protiče. Gdje imate jednu adekvatnu hranu koja ima vitamine, minerale, pa čak i proteine. Nemojte misliti da proteine samo u mesu. Da, imate ih u koštunjama, mnogo proteina, pa čak i u bademu, i u orahu, i na drugim mestima. Pa što sad jedete proteine, onu slaninu i ono proteine? Pa vi znate da 8 sati meso, bilo koje da stavite, pa to je muka za organizam. Mene Fernando naučio i kaže, uzmi bananu, uzmi naranju, uzmi neku vočku, uzmi to, uzmi, preradi to, to će ti za pola sata da izađe napolje. Pa ti si čist, ti si dobio sve ono što ti treba. A onda,
Sada da se vratimo na ovo, kako sam se izborio sa ovom infekcijom. S ovom infekcijom, žena koja je Bosanka jedna, koja je došla meni 6 mjeseci posle toga, jer čula da tamo jedan umire, da je bolestan i to, i dobila je dozvolu da me posjeti. Ne pre toga, ona je htjela još ranije da me posjeti, nego kad su vidjeli da sam preživio, onda je došla. I ona kaže, kad je čula od A do Š moje simptome, kaže, moj rođeni brat je, kaže, umro od, i imao je lekarsku pomoć. Jesi imao ti lekarsku pomoć? Nikad. Ni jedan aspirin, najmanji, nisam imao. Šta si imao? Imao sam svoju auto defans, svoju odbranu, svoga tela. I svi mi imamo u tom. Samo ne treba da ga opterećujemo sa, opet izvinite na reći, sa onim nepotrebnim, teo sam da kažem, sa džubretom, na onu hranu koja nas zakiseljava. A to je... Znači, pobednik je u nama. Pobednik je sve u nama. Sve u nama ima još... Samo ga treba probuditi, ojačati. Da, ali znati nešto. Znati, da. Imati svest. Ja kažem, ne svest, ono da ste mu svesni, ne znam šta, ali treba ono što sam pričao malo pre, treba voleti sebe. Ako voliš sebe, naučit ćeš kako da zaštitiš sebe i sve ono što voliš oko sebe. Ali ako ti ne voliš sebe, ti ne voliš nikoga drugog. Džabe ljubavi, nikoga ne. Ja se nadam da su i gledaoci zadovoljni. Neka nam ovo bude zaključak. Ko voli sebe, to je ključ uspeha. Tako sva, počinje. Sav uspeh je. Idemo na jednu idemo na malo informacija. Ovo što sam ja ispričao, to je malo informacija, tako. Ali ono usmerenje, ja sam vam rekao malo pre, bio sam dok Fra Fernanda nisam upoznao, bio sam jedi, pij i veseli se, tako? Stalno pune trpeze. I šta radimo mi? Mi se ukeseljavamo, pa i ranimo ona džubradu nama. Ma neću da ih hranim. Zašto? A šta će biti ako ja budem hteo da upotrebim sve ono što imam u sebi? Da. A imamo u sebi jednu moć, neverovatnu, ljudi, neverovatnu, sve dolazi od naše svesti, samo se malo treba da se usmerimo na ono, da kažemo, život je 120 godina, a ja ću da živim 30 godina, jedi, pi, veseli se, pa brate, nemoj, radi to, to je tvoje zadovoljstvo, ali kako da te, kad je sve napisano, ja danas kad otvorim internet i kad pogledam, pa samo kažem, daj mi ovu informaciju, on mi ovako baci ispred sebe. Pa što nekad neko ne kaže, pa ja imam ljubavi u sebi, imam decu, imam familiju, imam želju da živim i da ih gledam. Ne, imam želju da jedem, pijem, veselim se. I onda kada rak dođe, vi znate, ima tamo smo prekinuli i kad govorimo o ovoj maloj ćeliji, kad dođe na ispit, ta mala ćelija kad ne dobije pravo, da se reprodukuje. Da, ona se ubija. Isto kao je ona škorpija. Bim, ubije se i tako dalje. A šta je to? Pa to je početak tog začeća, tumora, raka i tako dalje. A kako se on otkriva? Pa ne može odmah da se otkrije. To traje jedan period inkubacije i svega onoga što ona hvata oko sebe. U ono vreme, danas sa ovim skenerima savremenim, verovatno mnogo brže. A ja pričam o onom vremenu, jer ja pričam o stvarima pre 30 godina. Znate koliko? Tada su je otkrivali 3, 4, 5 godina, kao ovo vidi ima rak, ovo vidi ima tumor, ovo vidi ima ovo, ima ono. Pa zbog čega? Pa ona mala nije dobila dozvolu. A zbog čega? Pa jedi, pi, veseli se. Pa ajde onda. Mišo, evo, zaključit ćemo tu, pobednik je u nama. Ja mislim da ste sada mnogima odgovorili koja je tajna Miše Bjelivuka na toj krepkosti, na toj svežini koju... i s kojom sijate i u 76 godina. Više ovaj razgovor ćemo svakako nastaviti. Da ne kažem sada da gledalcima Fajtera spremamo još i nekoliko lepih iznenađenja, ali o tom potom. Mišo, ovaj razgovor se nastavlja. Hvala ti puno. Čuli ste Mišu Bjelivuka. Pobednik je u nama. Treba ga ohrabriti. Se slažete? Slažem se potpuno. Mišo, hvala puno. Ovaj razgovor se nastavlja. A vi ostanite uz kanal Fajter.